Dobrodošli u emisiju Otvoreno o. I ovoga puta ćemo otvoreno i iskreno pričati, ali o vaspitanju dece. Koliko je tu važna uloga roditelja i da li je to najvažnija uloga? U čemu najčešće grešimo? Da li postoji možda neka tajna formula vaspitanja? E pa sve ćemo to mi polako večeras, nadam se, otkriti, naći odgovor. A svakako će nam tu pomoći i profesor Jovan Marić. A, to vaspitanje, profesore. Da, evo, pozdrav i od mene i odmah jedna uvodna rečenica, jedna fina Freudova misao, a to je dete je otac odraslog. Dakle, poruke koje smo dobijali u detinjstvu mogu da nam se tako dobro urežu u sećanje da kad umru roditelji, one znaju da odzvanjaju neke poruke. Tako da to nije nevažno, ali pričat ćemo naravno u emisiji, imamo kompetentne goste i moramo ih najpre predstaviti. Evo, ja predstavljam Vanju Bulića. Vanja Bulić je otac tri sina. Reći će nam i uzrasti. Niko nije savršen, ja. Ali je sada bitno kako da ga predstavim. Da li je dovoljno reći Vanja Bulić, ali da svi znate. Ali ako kažem, da, otac tri sina, to je također. To je dovoljno. To je zanimanje također. Ali ako kažem, pisac, TV novinar, voditelj, novinar uopšte, šta, mislim, ima još nešto što treba. Samo malo digresiju. Jedan sin moj, jedan od blizanaca, imali su pismeni zadatak o roditelju. Jedan pisao o majci, jedan o ocu. Ove što je napisao mi je rekao ovako: moj tata je novinar, voditelj i roditelj. Ja kažem, najlepše što je mogao da kaže, ovo je najvažnije, vjerojatno ova treća, ali shvatio je. Ali ovo, roditelj, kad je rekao, odmah asociram nešto, kaže: lako je postati otac, teško je ostati otac. Ostati otac just like this, je li tako? O tome ćemo isto. I naravno tu je i dama, Jelena Gajšek, isto voditeljka, poznato TV lice, Studija B. Znamo je kao damu koja je stalno na modnim događajima i zapravo emisija Stil, jeli, dama sa stilom, ali majka troje dece, ali sad je ovdje malo mešana kombinacija, dve ćerke i sin. Je li tako? Dobro, odmah moram da se umešam, prema što vi bilo šta kažete, asociram, kad ćete vi nas stići? Ja isto imam tri deteta. Još sam mlada, imam vremena. Vidite kako je dobro za Srbiju. Desetoro dece imamo. Kažu imamo problem sa belom kugom. Ne, imam vremena polako. Sad, ja sam vas presekao. Niste me presekli, tako je. Imate dve čerke, tako dve i sin? Dve čerke i sin, koji je najmlađi. Koliko su čerke sad? 16 godina, 12 i po i 6 i po godine sin. Sad mene interesuje. Ajde, prvo pitanje da postavimo. Da li je zapravo ta uloga roditelja najvažnija u vaspitanju dece? Jeste vi, Vanja? Pa jeste sigurno, ali kad bi o to govorio malo širom, da bi rekao, u vaspitanju moje dece su najvažnija bila uloga mojih roditelja. Jesam ja sve što... Baka i deka, tako? Ne da ih oni vaspitavaju, nego onako kako su mene vaspitavali. Znaš, imamo neki model u kući. Ja tako imam i kod prijatelja svih tačno koji su imali, ako su odrasli u porodicama sređenim, i njihove su porodice sređene. A posebno ako bih pričao koji imao sestru, prenaučio malo odnos prema ženu, to je veoma bitno. Zato mi je žao što imam tri sina, nemam ćerku, a jurio sam je ovaj. I onda, vrlo je važno, kako da ne, ja danas mogu sa mojim sinom, jedan ima 40 godina, blizanci su 32 godine. Danas sam ponosan zbog toga što sam, ne zato što sam ja hteo da vaspitavam ili znaš ti sad to razviješ, da se vaspitavaju ovako ili onako. Ja sam shvatio da glavno u vaspitanju je da u stvari deca gledaju kako se ponašaju roditelji. Ja mogu detetu da pričam do ujutru, ne smeš ovo, smeš ono šta si uradi, odemo ja i supruga u sobu, zatvorimo vrata i čuje se kako gađamo predmet jedne druge ili čuje se reči koje ne treba se čuje. To je kraj priče. Mislim, apsolutno nema dalje razgovora. Ima jedna fina rečenica, verba volan, kaže verba moment, exempla trahunt. To je latinska, reči pokreću, a vode zapravo primeri. I primeri su ključni. I roditelji svojim primerima kako se ponašaju. Ne možete vi kazati, dajte tu nemoj da pušiš, a vi pušite. To ne ide. Šta vi kažete, Jelena? Ja ne mislim da svaki put iz srećne porodice dolazi srećno dete. Ja sam dete razvedenih roditelja. Ne kažem da to je. To je srećen razvod i mislim da... Ali to ipak je srećan razvod. Pa ne, pa znači kakav je odnos bio u poslu u porodici. Nađu odnos roditelji, to je bitno.
i to nije ništa strašno. I to je danas učestala pojava na koju treba dobro obratiti pažnju, ali sam rešena bila da u svom braku istrajem, a to jeste i moj muž, i mi imamo jedan skladan, harmoničan odnos. To nikada nije sve hodanje po ruženim laticama, niti je brak tako nešto. Tu uvek postoje razni kompromisi i svađe, ali se naravno trudimo da deca to ne vide i oni veruju, naša deca veruju da živimo u jednoj strašno harmoničnoj sredini. Odmah da vas prekinem. Sad, to je jedna tema jako interesantna, svađe između supružnika. I to utiče na vaspitanje deca. Ali, sad šta kažu stručnjaci koji se time bave? Posvađajte se slobodno i pred decom. Ali završite svađu, solvirajte. Rešite problem. Rešite problem, uslovnečeno svađu, ne suglasica. Ajde da kažemo, jer deca koja nikad nisu videle svađu roditelja, kažu istraživači, i prvi put u razredu tamo u 10. i 12. godini vide posvađali se nego, i to šok, kako mogu dvoje svađaju, ja to nikad nisam video. Dakle, kažu ljudi, slobodno ne suglasice i pred decom. Mnogi kažu, kao vi ovo što kažete, ne, to mi pred decom se trudimo, ne. Nije to loše neki put, jer to je život. Ali deci treba kazati, evo vidite, tata i mama se nisu slagali, tata i mama se i dalje vole, sve je u redu, malo smo razmenili drugačije misli. A to treba ne da shvate, ne da im kažemo, da se tata i mama vole. Ja i moja supruga, mi kad varničimo i pred njima. Kako da shvate da se vi volite? Pa ništa, pa shvate, prvo svakoj svađi o ovoj razmjeni reči, shvate oni o čemu je reč. Mislim, u kućama dok je bilo teško vreme, znali smo do čega su bili problemi. Nije nam bilo lako finansijski, pa ti nekako izleti onako. Ali dobro, nećemo mi sada pričati mnogo o odnosu vas roditelja, nego prema deci. Dakle, cela ideja ove emisije nam je bila koje se poruke, evo tako krenemo od vas, pošto imate dve ćerke i sina. Da li se iste poruke? Moja neka teza je da se drugačije vaspitavaju muška deca, drugačije ženska. I da to nekako često je raspoređeno da majke više uslovno rečeno vaspitavaju ćerke, jer sad ćemo da dođemo polako. Ja ne bih rekao. Samo da vam kažem, ajte, divno da se ne slažemo. Jer opetuju, ponavljaju svoje detinjstvo. I sad ima ova teza, stoji u teoriji, otprilike da porodično, nesvesno, kao da se nasleđuje i prenosi obrasci u porodici. I kad hoćete da protumačite da jedan od roditelja nešto greši, ono kažem, ja uvek kažem u terapiji, da vidimo kako je on odrastao. Taj koji navodno greši, da vidimo kako je bilo njegovo detinjstvo, kako su njegovi roditelji slali neke poruke, ovo što si ti malo pregovorio. Dakle, ajmo sada da vidimo zašto mislite da više čerke ne utiču toliko majke, jer ja mislim da je čak i lepo, ti si htio da imaš čerku, ali je lepo imati dete istoga pola jer prolazite kroz svoje detinjstvo preko dece. Ja sam ozbiljno počela da uživam u roditeljstvu tek sa 35 godina kad sam dobila sina. Treće dete. Do tada sam bila verovatno nezrela i potpuno sam treće dete. Opuštena, pristupila njemu. I sad odgovorno tvrdim da su dečaci osjećajnija i nežnija biće, bar u ovom prvom periodu do škole, ne znam kako će se to kasnije razvijati, i toliko su nesamostalni da stalno imate želju da ih štitite i devojčice su mnogo samostalnije, odgovornije, moja srednja će sigurnije jako. Se pakovala sama sa 2,5-3 godine, već uveliko sada sa 12,5 obilazi i evropske destinacije u okviru nekih sportova ili aktivnosti kojima se bavi, a ja mislim da nisam ni dalje sposobna da sina, recimo, pustim samog na reklam. A jeste li vi krivi za to? Odnosno, da li je majka možda kriva za to? Pa možda ja mislim, ali ja zaista vidim to jedno nesnalaženje i ta jedna povredljivost ogromna. Pa kad mi kažu da su muškarci jači pol, ja stalno imam taj odnos prema muškarcima kao prema nekim nežnim bićima kojima treba razumevanje i vrlo blago pristupom. Evo, Vanja se smije. Ja sam presrećan što postoji ovakve žene. Ne, sad ćemo čuti Vanju. Ali odmah samo da se nadovežem, jer upravo kažete ono što klasično piše u knjigama. Dakle, do 6. godine dečaka, od 3. do 6. dečak prolazi kroz intenzivne, emotivno, senzualne, gotovo erotske faze, i to je ta edipalna, čuvena edipalna faza razvoja,
od treće do šeste. Od šeste nastupa faza latencije, smirivanje, pa se kaže da je dete polimorfno perverzno. Pazite vi sad tu tezu. Svi su kazali čedno i lepo pričate o vašem sinu, Nežan i tako dalje. Pa onda vidjet ćete, to sad naravno Vanja ne zna, ali je to klasika majki, da čisto edukativno, u 11. 12. godini života, 13. kad krene pubertet, miris tog deteta se promeni. I prosto mirisom majke kažu, ma ne mogu više onako da ga grlim i ljubim i sve. Kao da je priroda regulisala kad počne testosteron faza, imate još vremena naravno, i uživajte, svi kažu da je najlepši period od treće do šeste godine života. Sećaš ti tog perioda? Da je to najlepši period. Ne, slažete se sa decom. I uživajte u deci od njihove treće do šeste godine. Pa, se slažete sa Jelenom da ste vi muškarci tako? Evo samo jedna deo. Recimo, moja žena seckala, sećam se onako, seckala nešto šargarepu, tata požela, odlična kuvarica i onako spremna. I dolazi ovaj sin, mlađi je bio, ono na televiziji reklame, prezervativi, leteće, one, znaš. Dobro. Mama, šta je to prezervativ? Ona kako kucala, odjedna kako je ubrzo. Idi pitaj tatu. Da. Ali to je ono nešto, šta i kad, to da je možda imao na desi, možda je u tom periodu bilo. Ali ja sam kasnije, moram da ti kada, doći mi do tog perioda, ja sam ih pripremio za sve to. Vjerojatno mama, i pošto majka pita tata. Ne znam kako bi bilo sa čerom. Pa to. Znači, Jelena, vi razgovarate, pretpostavljam, sa čerkama, evo već u tom nekom periodu puberteta. Razgovara i otec koji isto jako je nežan. I malo pre se smijemo o svađama, moj muž, znate ga, mislim da nikad nije povisio ton. Desilo se jednom da vihne u kući i reakcija dece je bila... Uplašiš? Ne, počeo se smeju. Jer nisu nikad videli oca. A evo sad jedno trik. Neki pitanje. Dakle, prva menstruacija. Verovatno se prijavi prvo mami, a tata tek dozna tamo ko zna kada i tako dalje. Moja srednja ćerka je balerina, Olovo Deviču, još uvijek nije na pragu sa 12,5 godine nekim takvim stvarima i što kasnije to bolje. A starija je jako rano sazrela i već je. Ali informacije se... Prvo se plasira mami, mama lako priprema dete. Jer ćerke prvo plasiraju mami, a sinovi... Pa šta ima tati da priča? Ne. Moji su bili rano pravi. E pa sad vidite, sad ovdje čute ovo, kaže šta ima tati da priča. Evo Vanja. Moje su rano pravili, apsolutno. Recimo, moja supruga je uvek, ovaj period, to posebno pamtim, to treće, čak možda i do desete, uvek je bilo prespavljeno, su bili krevete na sprat blizanci, i ona dođe, legne u donji, oni se s njom maze. Ona im je sve izvukla živo šta su radili, nisu sa njima. Onda oni su gledali do 10. i 11. godine, ona legne u kadu, sapunica, oni je po pola sata, 40 minuta s njom pričaju, trljaju im. To je nevjerovatan odnos bio. I danas moja supruga je jedina koju našoj kući psuje. Dobro, da se četiri muškarce nije lako, znaš. Niko od naše dvore. Ali to je nevjerovatno kako on... To su eksplicitne psovke. Oni se tako razume s njima da je to nevjerovatno. I oni se s njom maze, mama, legu, onako pregledaju dugačke, prosto su sportisti, su 1,90 m, su onda se uplaši, znaš, onako... Što je ona kaže, ona je iz ovih konji i kretena. Kad priča o njima, ona je moja dva kretena, tako priča o njima. Oni su naučili na tu komunika. Ko muško se odnosi, kod ime drugar. Ali ima nešto drugo. Moguće, ona je odrasla u porodici, tri brata i njih dve, šestora dece. Naučili su da komuniciraju. Sad sam ja htjela ovo da vas pitam. Dobro to, profesore, sad evo za vas pitanje, da se majke imaju takav odnos da maze, na primjer, svoje sinove i da očevi isto takav odnos imaju, recimo, sa ćerkom. Znate čuvena edipalna situacija ili zašto će nekada neke devojke reći ne mogu sa njim, on je edipalac, vezan za majku, užasno, to je klasika. Danas u kvalifikaciji da neki mladić nije podoban za brak i tako dalje. Zašto se to događa? Početna teza je bila da je dete voli svoju majku, zaljubljenu majku, pa se bori za ljubav majke sa ocem, koji također voli mamu, i onda je tu neki rivalitet, gura se, uveče se spava, hoćemo zajedno da spavamo u istom krevetu, pa on izgura između da spava. Naravno, između to. A svi se smeju. Naravno, to su... Ne, moje su imali posebno, nikad nisu spavali, uvek odgovorno. To su klasike, ali sad je primećeno šta? Zavodničko ponašanje majke prema sinu ili oca, duboko nesvesno, slušajte me dobro, duboko nesvesno. I koliko imate majki koje otprilike kad dođe ovo kaže ne može on bez mene.
Ne može on sam, nije samostan. Moram ja da mu pomažem, kuvam, spremam, pakujem tamo kad ide na put i tako dalje. To je posebna vrsta vezivanja dece, sinova naročito za majku i neretko oca prema čerkama. A vidiš, ovo je... To je diskretno, to nije uočljivo, ali i to se uzima u obzir. Interesantno, ti si meni jedno imao si emisiju o ljubomori. Da. Što je rekao da ja nema, apsolutno nemam taj osjećaj. Ovaj. I moja supruga, ne znam, to je nevjerojatno, me niko ne vjeruje, mi idemo odvojeno svuda. I onda si mi objasnio, pitao si me za rano detinjstvo. Ja sam ti rekao da mi je otac bio na Golom otoku. Kazao je, nije bilo borbe za rivaliteta, odnosno prema majci. Tačno, to je suština. On je otišao u moje pet i po godina, se imao, vratio se kad sam imao već 10. To je vrlo bitan period. Ovaj. Vrlo bitan period, to je suština. Jer se smatra da, sad ćemo pričamo o tome, u tom uzrastu, pošto bilo je pitanje na samom početku, poruke od roditelja, koliko se usvajaju, da li su važnije nego li poruke vršnjaka ili poruke, recimo, učitelja, vaspitača, vaspitačice i tako dalje. U detinjstvu dete observira dinamiku vašu sa vašim suprugom i posmatra i gleda šta, kako, borba. Recimo, čerka voli tatu normalno. Mama voli tatu također. Da li je mama nesvesno, duboko, duboko nesvesno neki rival u borbi za ljubav tate? To se događa ponekada. Ponekad se događa i ponekad je to jedna vrlo delikatna dinamika. Ali možda to ima i veze kakav je odnos, odnosno kakav je brak, ja bih rekla. Ja odnosi... mislim da je osnova svega jedna velika i ogromna ljubav. I kad imate decu, imate ih ako ih volite. I kada postoje harmonični odnosi, kada je njima pruženo dovoljno ljubavi, oni će kad tad stati na pravi put. Ovo su sve faze koje se dešavaju ili se ne dešavaju, ali oni... žive od toga. Ima neki fantastičan eksperiment, to znate, kada imate dete kome dajete samo hranu i vodu i nema nežnosti, dete će, dešavalo se sa siročićima, umreti. Da. Njima je potreban zagrljaj i nežnost. Do kada? Dok traže, dotle će dobiti. Do tada će moj sin spavati sa roditeljima. Iako devojčice nisu spavali, iako su one sa 2 ili 3 godine spavali u svojoj sobi, on je prosto drugačiji. I kad kažu vi u stanu nemate sobu za sina, ja kažem, troje ih je, može da bude se sestrama, ali on još uvijek neće da spava u svom krevetu. Za početak da pređemo u krevet, pa ćemo onda naći negdje mjesto za sobu ili kutak poseban. Pokrenuli ste sjajnu temu, a to je ljubav i pokazivanje ljubavi, tačnije rečeno. Dakle, deci, sad pričamo o tom najnižem uzrastu, ti se prisjeti, bilo je to davno kod tebe, ali deci su, kažu potrebne stručnjaci, dve stvari. Zaštita i ljubav. A disciplina, zaštita, profesore? Doći do toga poslije. Dakle, zaštita u smislu dete nekako, ono morate ga zaštititi od nekakvih opasnosti, okolini i svega ostalog, i ljubav. Ali ne kazati ljubav, nego pokazati. A pokazati to znači zagrliti. Na prvom mjestu zagrljaj, dodir, ovo što ste vi kazali, nije isto kad date cuclu, to su radili eksperimenti, je drugačije kad držite u naručju, isto cucla ne doji majka, mnogo drugačije je napredovanje tog deteta. Dakle, mora taj zagrljaj, dodir. Gde greše roditelji? Roditelji objašnjavaju nešto, jer sam ti rekao to, nemoj to ono, pa koriste neke reči koje uopšte dete ne zna tu reč. Odrasli misli da dete zna šta je nesreća, šta je, šta znam, na pamet govorim. Incident. Sad, skoro smo incident, skoro sam, šta je za tebe nesreća? Potpuno drugačiji doživljaj dete ima reči nesreća, na primjer. A mi to koristimo kao nešto objašnjava, ne. Kažu da je zagrljajem mnogo više se postiže i poruka vaspitna, ovo što ste vi rekli, mora da prođe kroz emocije deteta. Ali čekajte, kako da zagrljimo dete ako je napravio recimo neki, kako da kažem, nešto što ne treba da napravi? A znate kako ja kažem vam tinejdžera? Evo da čujemo kako. Dete je tinejdžer. Ne postoji ništa gore nego da uđete u njegov životni prostor. Ovo što ima 16,5 godina, kažem, opet si zabrljala, dođi, grli mamu. Ona kao da joj ne znam šta se desi u životu, za razliku od ovog malog. I to imam u onim savjetima psihološkim, kako ćete kazniti tako što terate da se grli. Meni to naravno nije ništa teško, ali ne možete da shvatite kakav je to problem. Ne znam da li ste imali taj problem. Ne, moji su stalno su se grlili, oni danas ovaj. To je nevjerojatno kako je prilaz. Onaki su onako visoki. Ne možete pitati sa njihovim brakovima šta se događa. Pa ovi su dvoje neoženjeni. Neoženjeni. Dobro, još su mladi. Relativno mladi. Znam, ali tu su vam
Tu su odbokašnice problem, pošto su mnogo lepe, a samo prolaze kroz kuću. Pa moja žena kaže, imate vi neku normalnu, vidi koliko ima, znaš, koliko će ona da jede za dve godine. Samo nas menja kroz kuću, je vesela, znaš, svaku devojku ona zna, ona postane prijateljica s njima. Htio sam nešto drugo o ovome, o tom, strašno je, možda nije ovo primjer, ja sam bio u nezgodnim 90. godina, kad sam se strašno plašio, strašno se plašio šta će mi biti sa decom. Ja sam igrao na sportu od 6. godine. Ali ja sam igrao odbojku nekad. Nikad nisam gurao na ono čime sam se javio. Oni su hteli karate. U 7. godini su odustali. Oni su mislili da će tamo da se biju. Ovim nisu dali da se biju, naravno. Onda su prešli na fudbal, pa su prešli na košarku i tek su prešli na odbojku u 15,5 godina. Dakle, nikad im nisam rekao. Niti sam im govorio ikada. Jedno kad me pitaju da li sam dobro nešto uradio ili nisam u utakmici. Tako da ja danas, meni kažu drugi roditelji, kako čudo to, deca te zovu da ideš s njima da ih gledaš kad igraju. Zato što im zaista nikad nisam prebacio, niti rekao, jer ima, očigledno nisam kroz njih neke neostvarene svoje. Ali zašto vam ovo sve govorim? Nesvesno sam da ih spasem od ulice, uvukao u sport, a sport im je danas život. Završili su i više trenerske i difove, i bavili se aktivno sportom. Dakle, ne znam šta bi bilo da ne bilo te 90-te, ih nisam otkrio, ja sam ih možda slučajno ubao interesovanje prema sportu kojim je danas profesor. Šta kaže? Nezaobilazna stvar u životu svakog deteta treba da bude i to pražnjenje. Agresivni ljudi prazne se tako što izazivaju tuče. Da imaju obaveze, tako da im stvaramo i neke obaveze. Moja starija devojčica se bavi plesom i jako je uspešno u tome, državno je prvakinje već godinama u tim plesnim formacijama, čak i balkanska. I to je za devojčicu sjajno, one lepo izgledaju, uživa u tome. I to je jedan put gdje vi gotovo svake večeri pre takmičenja imate jednu dodatnu obavezu koja je i uživanje, jer to se voli pa se radi. Mlađa je u dramskom studiju Mike Aleksića, to je škola života, to nije dramski studio, gdje se uče neke posebne stvari i ljudske stvari, životne. Ide u Lujdeviću, ide u muzičku školu. One nemaju prazno hode, nemaju vremena za neke možda stvari koje, ne kažem, to je njihov izbor. Nije to izbor, sada ćete vidjeti to i to, jer već imam otpor. Vidiš ti po radosti da li je odgovara ili ne. Tako je. Ali vrlo lepo ste to kazali. Sad je ovo prilika da kažemo neko savjet roditeljima. Važno je dati decu na što više ovo što ste kazali, što raznovrsnije stvari. Ne samo ovo sport, dobro, ti si ih usmerio sport, ali im dati što više i proceniti da li, zašto ima talenat. Šta je talenat? Talenat je, kaže, kad neko uradi nešto sa lakoćom, a drugome je potreban napor da to isto uradi. To znači biti talentovan. Znači, neko za čas nešto nacrta, ovaj drugi može isto to da nacrta, ali treba mu pola sata, sada, tamo nešto, ili ovo što vi kažete, otpleše divno za tren oka, to skine pokrete, neko će isto da uvežbava to, nije to to. Znači, osetiti talenat i tu usmeriti. A sad, što se tiče povisavanja tona, kad povisiti ton? Da bi me čuli nekad moram da viknem. Dobro, dobro, ali kažem kad recimo nešto nije okej, da li povisiti ton ili to rešavati sa zagrljajem, kao što ste malo pre rekli, ili nekad mora biti strogo. Pa ja mislim da mora da se povisi ton i mora da se bude strog i mora da se zna, naročito gdje je više dece. Jer tu zna da bude i haotična situacija. Mi imamo mačora, ribice, decu, psa, nemamo, otišao je kod svekrva jer je bilo nepodnošljivo, faza je bila nemoguća. I deca su srećena i zadovoljna, a to da su deca srećena i zadovoljna, ja vidim po tome da li su i zdrava. Jer džaba bilo svega ako su stalno bolesni. A mislim da se razbole oni koji nisu u psihičkoj ravnoteži. Kad deca imaju puno usta afti ili kad su prehlađena non-stop ili kad se nešto stalno javlja, onda bi se ja zapitala, pa moje deca nisu uzimali antibiotike, ne zato što sam ja protivnik antibiotike i vakcine, nego zato što nije bilo potrebe. Pa sad kad odvedem ovo sa 12,5 godina kod lekara, a bilo je neophodno, oni pitaju je li alergična na penicilin, ja kažem pa ne znam. Ali sve krva jeste, pa dajte da proverim. Oni ljudi u šoku. E sad, to nije samo nega, nego i ta neka zadovoljstvo unutrašnjih harmonija, možda bolja genetika, Bogu hvala na tome, ali isto tako mislim da deca koje su pod pritiskom ili u nekim atmosferama koje nisu dobra, da se i na njihovo zdravstveno stanje... Ja sam isto, sport je bio ono stalno,
A uz to su išli sve ono, kursovi za plesanje, funky G-ovi ovamo, onda sve što je vezano za... Oni su znali već sa 12 godina, ono što ja nisam imao pojma kad uzmem kompjuter, to je nevjerojatno kako oni upijaju. Ali im je sport bio stvarno... Stvarno ono najvažnije. Znate što sam htjela samo da mi ne ode misao? Evo, recimo, moja čerka ima 5 godina, ide u vrtić. Dečaci i devojčice kada se igraju odvojeno. Devojčice se igraju sa plastelinom, prave ručak, kuvaju, a dečaci, ovo što ste vi pomenuli, su na kompjuteru, laptopu, igraju neke igrice. E, sad, da li to znači profesora? Evo, vidite, već u tom predškolskom uzrastu, predškolskim ustanovama, polako se odvaju. Zašto i dečaci ne kuvaju sa devojčicama? Ima, naravno, tu... To je sada negdje uhodano, to je stara priča. Da li se dečaci igraju sa oružjem, sa automobilima i tako dalje. Ali mi ih vodimo u tome. Da, mi ih i uopšte one boje, oćeli plavo, roze, počuvene podele. Boja, da. Ali sam teo da malo se još zadržimo na ovome usmeravanju. I tako da imam dve čerke i sina i sad starija čerka već je rano pokazala talent, znači pričamo o talentu za slikarstvo, ona je završila likovnu akademiju, ali su meni sad kazali, ajde ti si poznat, ono malo interveniš i mislim da bude težak je prijemni ispit, ja sve kao, znači šta, ne pa da mi na pamet da interveniš. Ako je talentovana, bit će primjena. Ako nije, ne treba uopšte da se zanosi nekakvim tamo stvarima, jer ima umetnostima inače, a u mnogim stvarima divna jedna misla kaže aut Cezar, aut Nihil. Ili Cezar, ili ništa. Ja sam radio dosta sa glumcima iz vaše branše i primadonama, uslovno rečeno, ili nekim operskim pevačicama koje nisu postale primadone ili prvak pozorišta, nego unose poslužavnike na scenu i tako dalje. Pa dobro, ali su nesrećne. Zbog toga formira se zavist. Zavist je u umetnosti veliki problem. Dakle, to kažu za umetnost je važno ili biti vrh, postići zaista nešto ili nemojte se baviti time mnogo. Moje djeca se bave muzikom, ali ja sam bila šokirana. Razgovarala sam sa našim najboljim pijanistom i on mi je rekao i profesorom na muzičkoj akademiji, da li srednja muzička škola? Ma nikako, pa nećete valjda da radi u butiku ili da, ne znam, kuva kafe. Ja sad gledam šta mi čovjek priča. Priča znači ili je prvak Srbije u klaviru i takmiči se i ima međunarodne nagrade ili se ne bavi tim poslom. Tačka. Svaka umetnost zahteva 100% talenat, mnogo rada i onda možete da mislite da ste uspjeli. Tako da sada moj zadatak je samo sa strane stojim, osluškujem i čekam da se prepoznaju šta god bilo. Bili kuvarice ili, ne znam... Balerine, ali izgleda neće biti toga. Drina mogu odmah ti kažem, već je krenuo otpor u trećem razredu baletske, koji ja neću da sputavam. Tu ima više problema. To je zbog profesora u baletskoj. Da stanemo na ovome. I ja prosto stojim i čekam. I kad starija ćerka kaže, što sad nisam išla u srednju muzičku, nego idem samo na solo pevanje i mučim se u gimnaziji. Ja kažem, a što nisi... bila upornija kad je bilo potrebno. Sada je kraj za svaku takvu stvar i stojimo i čekamo sa strane bez ikakvih pritisaka, ne bi li od njih postali dobri ljudi u poslu kojim žele da se bave. Ja sećam, pošto sam ja igrao odbojku, nekad je poznajem sve iz odbojke, a moji su igrali u Obiliću, Železničar. Ajde bre, ti znaš ove iz Partizana, pozdravljamo. Ja kažem, ako oni valjaju, vidjet će ih na svakom turniru. I oni su sami izbori, igrali su i premijer ligu, jedan igrao 4 godine u stranstvu. Bez ičega ovoga ispod. Zato jako je to bitno, oni imaju taj osjećaj da su se sami izborili za nešto. E sad ima ono drugo, pošto su išli sažalno na sport, išli su u sportsku gimnaziju. Ovamo kečava, ništa i drugo ne interesuje sem sport. Ja sam prema tome, ja sam stalno išao, meni samo kaže žena, molim te, opet mora se ide u školu, ja da idem tamo, ne smije išao. I ja sam samo visio tamo da izvlačim te... ovaj predmet, ali gdje ti se smiju kad čitaju te knjige, što držiš? Ne, a sad ću, evo da, sad sam uzela knjiga Drugo stanje i kako sam gajio blizance, što je ovako, da tako kažem, mislim, s obzirom da je reč o muškarcu, a ne o ženi, naravno, možda se izbog toga. Ovo je Drugo stanje muškarca, znaš, ja sam pisao o tome. Jasno mi je, to je još gore nego... Ne, objasnit ću ga vrlo jednostavno, pazi, mi smo snimili seriju i film, oni su sad firme, to je bilo BK kad je pao, pa Powerhouse, 24 su nastavke i film ima snimljen, 70 glumaca najbolji. To je Drugo stanje muškarca. A to je još gore nego stanje žene. Evo ja ću ga objasniti zašto je to Drugo stanje muškarca. Ja volio bih te prvo da pročitaš, ja mislim da je ovdje, pročitaj šta kaže Meša Selimović. Ovdje. Pročitaj jedno i drugo. Prvo, trudna žena je drugo biće, samo sebi
nepoznato, biće koje počinje da sluti skrivene tajne. Sve što je bilo potisnuto, budi se, izlazi iz zatvorenih skrovišta duše, nameće se, zahteva da bude uzeto u obzir i djeluje nesaznato, a jako. To je stvrđaja. Pazi, ovo je drugo... Trudan muškarac je drugo biće. Isto ispriča to. Samo se, je li isto pada? Da, samo što voda nije koji glavio. I kada zašto je u drugom stanju? Pazi, ti imaš kad ti je supruga u drugom stanju. Ja to ne zovem tako to. One su u blagoslovenom stanju, to je nešto što im dao Bog. I zašto su one bolje od nas? Eto zbog toga što na kraju krajeva. Ako ćeš da ti ispravno prođe ceo period, dakle, taj njenog, tog blagoslovenog stanja nezavljenja, ti si u drugom stanju. Evo zašto. Ja nisam mogu da je na odbojku, nisam mogu da je na preferans, moje dugari, gde si bre, ja šetam sa ženom. Samo što nisam u trudovi, nisam dobio do dušu kilažu. Ali sam, totalno sam promenio, morao sam da promenim život. Prvo što su osetljive su u tom periodu. Čini mi se da već u tom, pretpostavljam da i ovi unutra osjećaju to, je li tako? Upravo to. Radili su eksperimente sa muškarcima i sve potvrđuje ovo što ti govoriš, a to je da zaista se menja i neki biohemizam kod muškaraca, ako je blizak sa svojom suprugom i tako dalje. A ima jedno štos pitanje, pošto... Štos? Za mene ili za žene? Ne. Štos pitanje inače otprilike odslikava to. Žena u trudnoći mora paziti šta jede, ono je tako dalje. Ima to neka... Se ugodnja 5 kilograma za žene. Sve jedno. Ima neka pravila i to kad se kaže drugo stanje. Ja kao psihijatar volim da kažem i mozak je u drugom stanju. Nije samo materica. Ovo je predivno. Izraz je materica je u drugom stanju jer ima plod u sebi. Ali ceo organizam je u drugom stanju pa i mozak. Prema tome trudnica ima pravo da bude i nervozna i napeta i depresivna i svašta nešto. Ali, što s pitanje? Dakle, majka mora da vodi računa o svom plodu, način nema cigareta, ona ima gomila stvari, da zdravo živi. Šta otac može da uradi za svoje dete u utrobi druge osobe? Upravo što sam sad pričao. Šta može? Kaže, prividno odlično, ne može ništa, pošto u tuđem telu je. Može, kaže, može mnogo da uradi. Može sve vreme da voli svoju ženu. Da, to je. To se osjeti ono nastavljanje. To je. Pa ja danas kad ima neko, zaista kad je žena neko u drugom stanju, prvi kad se upoznao, ja se odobim poljubim je u stomak. I nikada nijedna se nije branila. Ozbiljno kada čak neke koje prvi put kao, o, u drugom se stanju, ono stane, valjda je to... Ili joj možda nedostaje, ili ne zna šta. A malo sad Mangupski, da proširim temu. Mangupski, to je čuveni peščani sat. Dobro. Je li tako? Ovaj oblik koji se dopada u svim, violončela, naravno. U svim kulturama ispitivali na tamo Eskime, onamo svi to vole grude, ima dovoljno mleka za moje dete. Muškarac kukovi može lako da se porodi sa mojim detetom bez problema. A zašto ravan stomak, ono peščani? Da, nije u drugom stanju s drugim muškarcem. Ali, znate šta, ajde da se vratimo sad, znači, vaspitanje dece. U čemu, evo, sigurno grešimo, je li tako? Pa koje su to, ajde da kažem, najčešće greške u vaspitanju? Vaše mišljenje, recimo. Pa znaš šta, svako ima najlepše mišljenje o svemu što je uradio. Ja mislim da ovo kako su mi deca danas i da su stvarno svoji. Pa izuzetno zadovoljan prvo, a evo da imamo nešto što ne izgleda, ali vrlo je bitno. Ja recimo, jednom i od drugih, od 17. i 18. godine, nemam nikakav potrebu da sam morao materijalno da ih pomažem. Mislim, možda izgleda čudno. Znači, samo tamo se, tako? Da, ovi su već bili, znači, oko stipendije, pošto su igrali tu odbojku pa su ušli. A stariji je sin počeo da piše, znaš. I onda tako su imali tako neki odnos prema novcu koji je vjerojatno jako bitan za posao. Vidi, mi smo, ja i suprug, ja mislim da ono od 15. i 16. godine svoje, znaju kako je nama materijalno stanje u kući. Oni su znali naše kredite. Ja sjećam kad smo radili ovaj... Mi sedimo, imamo, često imali to, ono sedimo. To je ta ručak porodični. Nedeljni porodični. Ne nedeljni. Ja sam radio toliko puno i na toliko mjesta. Meni se znalo da dolazi kako je bilo... Znalo se svaki dan, tako. A danas ne možemo da se pokupimo na pesmu strana. Znalo se samo između 3,5-4 kući. I uglavnom se, a oni koji ne idu u suprotnim smenama, da se ruča. A subote i nedelje su nam uvek bili da idemo zajedno ili adu, ili na... A uglavnom su, kad ti pričaš ono zdravlju, ja sam se nasmijao, setio mojih, oni su visili na Zlatiboru, znaš. Onda su tu imali su onu sreću svoju.
igru, ali su stalno bili neke druge igre, pošto sam ja kogodin kupio neki za poklon, recimo za rođendan ili ostalo, donese pištolj i pušku, ja to odmah bacim u đubre da svi vide i oni koji su doneli decu. Tako da nisu i nisu kinuli zbog tog Zlatibora. Znaš, već su sa babom i dedom bili kao mali negde od maja i onda ostaju do oktobra. I tamo one lepe igre Tom Sawyera i Huckleberry Finna koje nemaju u Beogradu. Ali dobro, a greške u vezi sa devojčicama imali tu nekakvih grešaka? Pa ima, kako da nema, ko je savršen roditelj, nego trudimo da ih ima. Nobody is perfect. Ali se trudimo da ih ima manje. Devojčice su zrelije, odgovornije. U ovom fazi puberteta nastaju neki problemi, razmimoilaženja, neki odnosi prema životu koji se meni možda ne dopadaju ili mi deluju neodgovorno. Ajde otvorimo temu garderobe. Recimo, mi muškarci, ja ne znam da ikada neko baš oblači, jel su deca oblačila nešto tvoje? Verujem da nisu. Nisu. Ali devojčice rado, čini mi se, uzimaju od mame, od šminka, pa nema šta ne uzimaju. Imate i dečake koji se šminkaju. Ali da su samo ćerke, nego su i drugarice, pa ja ovako na ulici vidim svoju jaknu, pa boju mog karmina na nekom detetu tu i onda kao zašto. Mi uopšte nemamo običaj da menjamo, uzmi moju košulju, evo ti dečaci. Pole stvari nema u ormanu, torbi. Menjaju između sebe garderobu, to je neverovatno. Ja moje dečake ne mogu da prepoznam uveče kad izlaze ovaj. Pošto cijel dan u trenerkama, ja gledam su to moja deca. Sad sam prvi put ovaj jedan, pošto mu se udaje drugarica, on treba bude kum i zamolila ga, pošto cijel život bili na keci ili na dvojku zbog ovoga, cijel dan je trening, znaš ili nešto. Prvi put ga vidim sa kostom, što ti bre lep dečko, 32 godine. Imaš kostom. Kaže, ali rekao je, ono kad kaže ova da, kad završava, on ide odmah da se ošiša da bi došao ovaj... A za ovo oblačenje, kod mojih, pazi, otvoriš ove plakare i danas, u njima nema ništa, sve ostalo po patusu. Patik je ostalo sve to, ali sve to složeno, ali nije na mjestu gdje treba. I poželim se nekim mojim prijateljima, kada vidi, ajde pogledaj, nije to ništa, nemaš ti čerku. Doći kad sam došao kod njih, uvedu me u sobu. Čuj su uvedli, samo iz priča. Ovo je slučaj, pazi. Oni su njoj dali da ona svada, da bude široko, prošto sad oni već odvojeno spavaju, roditelji su stari, jeli, na bračnom krevetu. Ja otvorim unutra, bračni krevet, ovako su na njemu stvari. Pa kada je spava, kaže, pa tu. Pa kako? Pazi, ona je na jednom ćebetu i da samo to pokupi ovako sve stvari i spusti dole pored kreveta, ospava i sutra to sve digne i otvori sve to ispred. I otvori mi plakar koji je prazan unutra. Isto to je. Ajde da čujemo mamu. Mamu čerki. Ako ti možeš da znaš šta imaš u tom ormanu kad ništa nije na mestu i nije. I onda svaki put, znači kad mi dođe do ovde, ja samo otvorim jer je to sve izgužovano i nije stravljeno kako treba. I samo ovako sa polica bacim dole, onda je faza broj 2, sve stoji na krevetu. Ima ogromnu ugaonu garnituru koju se razloči u bračni krevet i ta ugaona garnitura je puna stvari. Onda kad mi nešto nedostaje, ja samo uđem u sobu, pogledam u tom krevetu svoju jaknu, uzmem bluzu, vratim na mesto i kažem, ja te molim, samo me pitaj da li mogu ovo da uzmem. I ništa više od toga. A dobro, da se ušije neko dugme i ovo ono, ili to vi radite ili to one rade? Pa to radim ja, jer kad uradi ove starije devojčice to nije tako, ali sa mlađim detetom nije to slučaj. Iako su u istoj porodici i sve, njen je orman sređen perfektno, ona je kao da je vojno lice vaspitavalo, znači potpuno namešten je krevet, ona je prava, mršava, odgovorna i ozbiljna, ali u svakom segmentu života on bude nestašnije od starije koja je letargična i tako leti, trenutno leti, nije se još prizemila. Ona iz nekih drugih razloga ima konflikte sa dečacima, pa kad ima 4 ili 5 dobije 4 zato što je nekog ili udarila ili se potukla ili se igrala na času, ali je vrlo uredna. I sklona da u kuhinji radi razne eksperimente. Starija ne ulazi u kuhinju, ne znam da li zna jaje. Možda zna jaje da isprži. Ova pravi mafine, pravi pite, ne koristi kompjuter i internet, u stvari koristi da bi videla kako se radi određeni recept ili kako se plete kosa ili kako se pravi ne znam šta. I vrlo je praktična, tako da su potpuno različite i one. I zanimljivo je, starija se rano razvila, ova mala je onako... Još je devojčica. Sada se treba nema poređenja, izvinjena se sa muškarcima. Recimo, moja supruga, mislim da ona godinama se nije popela na sprati da su one gore. Ja neće kad dođe žena nekada, molim, prvo pogledajte da li neko spava gore, ona dao upustvo ovim ženama.
I onda se jedno žalio, pošto je nama stvarno onako supruga održava kuću, stvarno moram da priznam i ona i po profesiji i tako. Ja sam jednom tvoj kolegu kaže šta da radim? Kaže, ili oni kaže tebi prave ršum u donjem delu. Kaže, ne, pa nemoj, kaže to. Dakle, oni poštuju vaše, vi poštujte njihovo. A moja supruga recimo, evo muška, pošto gledaju, moji prijatelji znaju, oni ako prođu pored lavaboa, ako je prljava čaša, onako je prvi najđe opraćaj. Oni operaju sudove, sve ih je to naučilo. I kad odeš gore, ne možeš da veruješ da su ta deca koji takav imaju odnos prema onome dole, da smo mi i da gore sve ono... To je EPP za snaje. A znate, da. Eto, ja ženi kažem, bit ćeš srećna, imat ćeš tri snaje. Ovo praviš EPP za snaje. Ali evo sad, kad dolazimo i do tog momenta, jeli, tog seksualnog vaspitanja, pa onda kada dolaze... Da otvorimo tu temu, delikatno. Kad onda, jeli, u kuću dolaze mladići, devojke, jel tako? Kako onda reagovati? Ajde, kad si ti prvi put pustio nekoga od njih da dovede devojku? Devojku, da. Jel su vas pitali uopšte? Da. Ne, da ti kaj, prvo to je ta navika... Ti si imao kuću, pa, odnosno imaš kuću, pa je to malo drugačije. Ali stanovi su... Ne, ne, pa dobro, još su... Mama načulje uši da vidiš što se događa. Ne, ovdje je nevjerojatno. Prvo su sportisti, mi smo bili najbliži tamo gdje su oni trenirali. To su imao sreću. Tako da oni dođu, pošto su... U sportu se znaju svi, ženske ekipe i toga. Tu su bile devojčice. Oni se znaju, najbolje su im drugarice sada, one s kojima su krenuli da treniraju još kao pioniri. Ko su drugarice? Ne. Nas interesuju devojke. Nas interesuju devojke. Ja nisam znao kada su oni skoračili prema kojoj drugarici. Meni je najveći problem sad, pošto taj deo, kad sam pravio ovaj deo sad kući, taj novi od 2000. godine, što nismo zidali jedna vrata pa nima napravili otvoreni. Tu samo čuješ ono... Uvečerne štiklice. Onda gore, onaj laminat, pa štiklice te udaraju. Nisam imao nikad problem zaista oko toga. Niste prisluškivali. Pa valjda tvoje detinjstvo trebao si da promeniš i da napraviš zasebno. Ti kažem ovo, kakve su danas devojčice, spremi se na ovo. Jedna od mene dole soba ovako, donje je malo oškrinuta vrata, je usto nešto leto bilo, pošto spavam samo u gajstvu, levi ovako je nešto i vidim, oni se spuštaju neke devojke pre spavali kod njih. Ali ne znam se, vidim da nije mi poznat, ja gurnem malo vrata ovako i sad ona dolazi do vrata, valjda je videla menu, ti otvara vrata, o gospodine Buniću, ja krijem grudi, ja posto ovako, ne znam šta ću ko sa ovu živi zdjede, ja to ću ti kažem kako je. Hoće da se upozna sa vama. Nije, ali to je jedna novi odnos, ta nova generacija koju mi teško razumije. Jelena, već razmišljate o tome, mislim, evo. Evo, moj sin se više puta oženio, on je sklon za ljubljivanju i rešenje da dovodi devojku u kuću i da živi sa mamom i sa tatom. Pa to je ono što se rekao, kontakt sa dječacima, osim ovoj agresivni, pa ne znam šta to znači, da se potuče i tako isto. To je neka faza, verovatno, ali je ona dječacima jako zanimljiva jer je jako lepa. Zato što je jako bio. Kod dece samo i to da znaju, dragi roditelji, svaka tri meseca, šest meseci, sve je drugačije. Vrlo brzo to, tako sam ne treba mnogo uđenja. Ali kako će Jelena da reaguje kad bude došao, recimo, prvi... Pa došao je prvi dečko, pa lepo smo reagovali. Ja kažem, sine, može neko realniji, pošto je ili džezer ili violinista, simpatija nema nekog. Kažem, može jedan IT stručnik. Znači, ipak komentarišete ili ne. Pa znate šta, tu su neverbalne poruke, ja mislim, jako značajne. Vrlo bitne, da. Vrlo bitne. Jedno su reči, ali izrazom, pogledom, načinom na koji ste vi prihvatili partnera ili partnerku vaše dece, mnogo je značajnije. Jako dobar izbor. To je dete od 15-16 godina, to je u fazi simpatije. To nisu neki produbljeni odnosi, ali je svako predstavljen. Mi sad idemo u bioskop ili idemo, ne znam, na koncert. To je vrlo lepo. Za sad smo zadovoljni u smislu da su... Ali su uvijek neke umetničke duše. Nema nekog konkretnijeg. Moja žena je sve reči saznam. Jeli, šta je ova tvoja? Šta ona uči? Da. Svako te je bilo dovolj. Koju školu ide? Kako je u kući pitao ona da je objasne? Ona kaže po tome, kad uđeš u kuću, vidi da li ima slike. Sve ona njima objašnjava. Ja umirem od smeha. Pa dobro i knjige. A sad dolazi najdelikatnije pitanje. To je, znači, i ovo je verovatno još rano, dakle, ono, eksplicitno, seksualitet i tako dalje. Da li se te teme otvaraju kod vas verovatno još ne? Pretpostavljam u kući, kod tebe već odavno. Razgovara se sve. Ali da li se o tome, na koji način se priča, da li se izbjegavaju neke reči, neke teme, zna se na što se misli ili jednostavno kažete, ma neću, nek se sam snalazi kako se nalazi. Ne, da li ste vi sa njima razgovarali? Pričam baš ono o krevetskim aktivnostima. Vrlo eksplicitno, moram reći. Ja sam kupio prezervative pre nego što se vratno i supili, objasnim što je prezervativa. Ozbiljno vam kažem. Kupio sam prezervative, još mislim da nisu imali ovaj.
Ali baš smo otvoreno pričali. Moram, sa suprugom nisu, znaš. Znači, ipak nisu. Pa ne, nisu, sa suprugom nisu sigurno. Pa ja ti kažem, ona pita tatu, znaš, to ti je ono... To skroni. I vrlo, i vole su uvijek da mi predstave devojku svaku. Ili ja volim u ovom delu gdje prolaze, ja ležem, nekad mi baš nije. E, će li ti predstavim ovo ili moja druga? Ali odmah ti kaže da li je devojka ili je drugarica, znaš. I onda drugo, vrlo je zvučna kuća, čuje se, znaš što je ovaj. Čuje se. Ali, Jelena, hoćete vi razgovarati sa svojom? Naravno da hoće. Mislim da u današnje vreme uopšte nije pitanje da li će stupiti u seksualne odnose, jer oni svi uglavnom to završe još u srednjoj školi. Retko ko to prolongira na fakultetu. Jedina stvar koja u toj deci treba da se usadi je da brinu i vode računa u svom zdravlju. Ništa drugo nije sad da li neko promiskuitetan ili ne, u tom periodu neće biti. Kasnije se javljaju te bolesti, mada otkud znam, vi to bolje znate. Ali ja nemam nikakvu tu neku zadršku da kažem bilo šta. Ona meni kaže, Bože mama, šta ti sad meni to pričaš? Ona uopšte nije ušla u tu fazu gdje je spremna za takav razgovor, niti je blizu toga, mada kada čujem razgovor šta se dešava na ekskurzijama, i među drugaricama shvatam da ja treba da nastavim da pričam, a ona će to da prihvati ili ne. Znate kako je, zbog opet edukativnosti, ja bar tako mislim, da devojčice i prvi odnos, sad pričamo o prvom seksualnom odnosu, vrlo je važno da on bude ne zato što su to sve devojčice u razlogu, pa ajde ja ću da budem vulgaran, raširim noge pa se to uradi, nego to zaista mora da dođe kao posljedica izvjesnog vremena, druženja sa tom osobom koja se voli, pa nekog pettinga, a znamo šta znači petting, znači telesnih nekakvih predigri, svega toga, i da to dođe zaista kao neka želja, telesna prosto želja, i onda to neće ni da bude neprijatno, ni bolno, ni ne znam kako, loše doživljeno i tako dalje. Ako bi moglo na fakultetu, bilo bi da preživimo. Pa ste, ne. 18, ja isto mislim, sad se to spustilo na dole, ali definitivno 18. godina je ipak neka godina zrelosti koja podrazumeva intelektualno sazrevanje i to fizičko i tako emocionalno, neće. Emocionalno budu neko emocionalna deca i do 25. godini. Ali neki razvoj inteligencije, neke odluke i svesnost da smo odgovorni za ono što smo uradili. A da li su možda za neke situacije i uopšte za neke stvari možda majke ili, ajde da kažem, očevi odgovorni? Ili je tu, da tako kažem, ista odgovornost? Pa izlazimo iz sfere ovoga. Ne, možemo pričati. Ima neka teza da očevi bolje pripremaju svoju decu za surovost svakodnevnog života nego majke. Majke su kao nežne, majke one bajke uveče pričaju drugačije i tako dalje. Jelena se nakašljava, ne znam da ste čuli. Kod nas u kući majke nije nežnije biće. Da, pa dobro. A da otac malo švindluje na kraju onu priču, jer je život u stvari češće prevara nego iskreno. Ja mislim da su tu žene se promenile i njihova uloga se promenila i da su žene mnogo agresivnije i da više nisu toliko nežne kao nekada. Evo, vi ste to i rekli sad i pomenuli kakve su devojke, na primjer, od vaših. Ali ima nešto, tu mogu deca da se u razvoju, da možeš da ih naučiš da jednog dana kakav će... Ja sam recimo, evo, to znaju moji prijatelji, što smo na televiziji iz nas, ja sam ovoj decu dobili su ašamar baš. Dobili po šamar. Kad god sam u leto, dođu one godine, znate, na majku. Samo su dobijali šamar zbog... Ja i od vrena strana kare, ako nas se keva pocepa, možemo zatvorimo radnju. Ali to je istina živo. Čak i on stariji je bio jedno nešto, je došao nerodan s fakulteta, tako mi se otkačeva ruka. Nisam mogu da shvatim da na majku, znaš, viče. I verovatno se tu posle nauči, ne znam da li više to poštuju ili ne, ali im se posle ređe dešavalo. Jednom je, izvinjam se, toliko mi je bilo neprijatno, posle sam otišao. Jedno, dva dana nisam pričao s jednim sinom zbog toga što me eto tako dogodi se takav slučaj. I onda je bilo i čak mi on rekao, nešto mi bio uvatio za ruku, kao ti nećeš ti, ovo ti je posljednji put i tako. Znaš, i ja dva dana izbjegava me. I sad ja dođem jedan dan, sedim, drugi dan sedim njemu pored njega i kažem, Ivane, dobro, šta ti sad to znači, ovo ti je posljednji put? Bi ti mene nešto ubio ili tako? Ne, čuti. I predveče kaže, tata, ajde idemo zajedno na trening, da gledam trening. Tako se završilo onako prečutno, ali zaista nisam imao namjeru. Ja sam volio njih da jurim
kajišem, znaš, kao sad ću ja vas da ulete ispod jorgana i onda po jorgan, oni umiru smeti ispod onoga. Evo, pošto se bližimo kraju ove emisije Otvoreno o, pričali smo o vaspitanju deteta, ajde da napravimo neki zaključak da izvedemo šta je ono što je, ajde, možda neka tajna koja ima formula dobrog vaspitanja ili eto prosto nešto da kažemo i posavetujemo i roditelje i uopšte buduće roditelje. Pa ako postoji bezuslovna ljubav, to je onda ljubav roditelja prema detetu. Ja mislim da niko ne bi smeo, osim ako zaista nije u mogućnosti, da sebe liši takve ljubavi i da se ta bića koja se rode i stvore najviše vole na svetu i da ja od njih i u budućnosti očekujem samo radost. Tako da nema straha, nego samo napred i hrabro. Najviše se, ja mislim, plaši one koji ima jedno dete. Čim ih je dvoje, troje i više, ljubav se umnožava. Ne, nije lakše. Apsolutno. To svi kažu da je mnogo lakše sa više dece nego sa jednim detetom. Ako ja treba isto nešto kažem, počnete i vi, to je možete biti škrti, dragi roditelji, u bilo čemu, uskraćivati ovo ono, ali u pokazivanju ljubavi, davanju ljubavi svoje deci, ne smete da budete škrti. Ja sam teo iskreno, mi smo izgubili ono dete između, ali to je nevjerovatno, mi smo hteli da imamo troje dece. Rodio nam se Dušan, dogovorili smo se na 4 godine, da onako nam se produžava na život. Stavno 4 godine, pa lepo 12. godine, lepih prolazi. Ono od 3. do 6. da stalno budeš u toj fazi. I pazi, izgubi supruga u tom 4. mesecu, noć je strašno, mislim, jedva ostala živa, stvarno. I bio sam ja tamo, pored nje držala me za ruke, vidim, bila pod anestezijom, viče, daj, donesem 12 kila mandarina, nešto, vjerojatno pod anestezijom, ne znam šta priča, oni ko kasapi, znaš, šokovo. I 4 godine nije mogla da ostane u drugom stanju. Posle 4 godine rodila blizance na isti dan kad smo izgubili dete. Pazi, ja sam operisan od svega, ali ovo je nešto neverovatno. Da li to želja neka u čoveku ili šta li je biološki sat ili nas se potrefilo? Ali ovo kad se govorilo malo prije, kad mi umrla majka, tu jednu rečenicu, ono je jako bitno za ovo, dakle, ko je ipak stub u kući? Jedan je kum, o tome sam posle razmišljao, kaže, sad više nema više ko će iskreno da te voli. To je neverovatno. I razmišljao sam o tome posle i to je istina. Ima još jedna fina poslovica narodna, kad umre majka, počinje starost. Je li tako? Da. Evo, mi smo došli, hvala vam. Hvala Vanja, hvala Jelena, hvala profesore. Naravno, došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Otvoreno ovo. Pričali smo o vaspitanju deteta. Ja samo da vam kažem, naravno, da je ovoga puta cveće obezbedila cvećara Mala balerina. Jelena, ne znam da li je to, ja uvek kažem slučajno ili namjerno. Adresa je Kumodraška 106, a broj telefona 063173352. Vidite i ovdje lepe lampe u našem studiju, lampe Home Art. Možete pogledati na www.homeart.rs. Isto tako da vam kažem i pročitam, da ne bih pogrešila. Za moj izgled, zapravo za frizuru, zadužen je kozmetičko-frizerski salon Nataša koji se nalazi u Kosta Glavinića 2 u tržnom centru Senjak. Ja nosim model butika Affinity koji se nalazi u Knez Mihajlovoj broj 25 i cipele Tatjane Luković koje možete pogledati na Terazijama broj 5. Eto, samo jedan zaključak i sa moje strane da su deca ipak ogledalo roditelja i zato pazite što radite. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam.